kako bi lepo bilo da je ovo fast food. Ćao, kako ste? Evo. Kako bi lepo bilo da? I da može da se kupi nešto. Ma da. I da ima trafika jedna otvorena. Ej, jebi ga. Kao pravi grad da bude. Sjećaš se kad sam došao na Rajsku, žutoj majici? Sjećam se, ne podsjećam, ajde. Kad ste to moći. Ajde, polazi, to mi je... Bože, za mog brata to moći. Najtužniji dan bio. Sjećam se, ja ti više izgleda ne sjećaš ničega. Sjećaš li se one noći kad si meni rekla ne? Sjećam se ja, a ti više izgleda ne sjećaš ničega. U srce da ti pucam neću, ali jedno sigurno znam. Za par meseci tražit ćeš metak da to učiniš sam. Oči su ti sumorne, kao da si plakala. Ajde, posvećemo jednu drugom pesmu, to mi je zanimljivo. Usne su ti umorne, može. A ne bez kao veze. Da si ljubila, ne laži me devojko, nisi me prebolela. Ostao je mali trag, koliko si me volela. Maskara, ako laže srce, nikad neće oko. Maskara, pusti me devojko. Maskara, ako laže srce, nikad neće zola. Maskara, ti voliš me do bola. Izvini, ali ja te više volela ne bih. I ovo što sam te volela, nisam bila pri sebi. Sve moje tuge tebi. I posle svega dobro sam, živim samo za sebe. Ako ništa, bar sam to naučila od tebe. I posle svega dobro sam, živim samo za sebe. Ako ništa, bar sam to naučila od tebe. Hajmo sad, idemo. Uzalud je da mislim na nju. Ona nikad nije bila tu. Nije ona nevednica srca kamenog. Zašto? Uzem je Bog, kao mrlju i sjećanja svog. Kao da se prošlost ne broji, ko da juče i ne postoji. Hajmo zajedno. Ona mi je srce slomila. Ona me u crno zavila. Ona je kriva što sam pijan i lud. Znam, i što je voliš uzalud. Ajde sad ti, ja imam sljedeću, znaš kakvu za tebe. Je li ovo za mene bila? Sve pjevamo jedno drugom, ajde. Tražim drugog, ali srce neće ni da zna. Neće ni da zna. Ljubim drugog, al srce pati ko da zna. Pati ko da zna. Volela sam ga. Čekala sam, srce da mi da. Šta da radim kad njemu dadoh, sve i ostah sama. Sve i ostat sama. Još jednom kad bih ja da biram, drugog ne bih znala. Drugog ne bih znala. Volela sam ga. Čekala sam. Srce da mi da. Aj, slušaj ovo. Hajde. Kažu da si... Kak ide? Kažu da si srećan kraj nje. I da si ostvario sne. Ma koga lažeš?
A ja istinu znam. Zoveš me samo kad ostane sam. Kako da pobedim sram. I sve mi kaže. Znam ja dobro kako ti je s njom. Čak sam i tvoj novi broj. Pre nje znala. Dugo. Još bi ti nju hajao. Da moju sliku kad bi je našla. Znam da si isti ko pre. Još drhti ti ruka i srce ti lupa kad zoveš me. Priznaj to. Da nije od bivše, bivše već život. Da ime što piše nije od bivše već život tvoj. Sad ja.